Dobar dan i dobrodošli dragi gledalci. Shine ovdje, a pošto nemamo kamermana, Klara iza kamere. Ćao, Klara. Ćao, čao. A i njen poklon je konče stigao, tako da vrijeme je da otvorimo kutije i da vidimo šta je unutra. Klara je dobila nov 25 inča, 240 Hz, 1 ms monitor koji je skoro brz. Kao i moje cvaje. Ali to nije sve. Uz dobar monitor treba vam i dobar komp. Tako da na ovom kompu Klara ima da edituje nate kako brzo. Sad ti kažeš kako brzo. Kako brzo? Najbrže. Uspjeli smo da otvorimo glavnu kutiju. Klara, evo je Klara. Ćao, Klaro. Da, imamo kutiju neku ovdje, tako da ko zna šta je ovdje, izgleda previše uobičajeno. Ko zna šta se krije unutra, naravno, tu je monitor. Tu su nogare. Tako da, to je sadržaj kutije broj 1. Nego što otvorimo kutiju, vidimo šta je unutra. Pogledajte sa strane, lagan ili mrlo. Došlo je vrijeme, otvaramo kutiju. Kablovi, napajanje. Kapiram da je ovo neki user manual ili šta god. Ali, ispod ovoga dolazi pravi poklon. Klaro, komp je stigao i sad ćemo da ga otvorimo, da vidimo šta je unutra. Ok ljudi, uspjeli smo, izveli smo komp, tamo je monitor, sad ćemo ovo da otvorimo. Da pogledamo šta je tačno unutra, da vama ispričamo šta je, ali za sada izgleda veoma dobro. Konačno smo sklopili, sve što smo morali da sklopimo, kao što možete vidjeti, monitor je tu, pored toga i komp. I naravno, veoma bitna stvar, šta je u ovom kompu, koje su specifikacije, napajanje od 850 W, naravno sa vodenim hlađenjem, ne znam kako to funkcioniš, ali nema veze. Ima 16 GB RAM, 2x8 stika na 2666, 256 GB M2, naravno za taj Windows i sve ostalo, i 1 tera harda za sve klipove koje ćemo snimati, mora da ima dosta mesta. I da vidimo samo ovdje, nađem da mi piše na papiru RAM, dobro to smo pročitali, procesor 9. generacija i7-9700K i grafa RTX 2070, Klaro, aj ti meni daš procesor i grafičku, a ja tebi možda dam ovo moje. Pa ne. Uglavnom, kao što vidite, komp je realno zverka i Klara će moći da edituje klipove, moći da pravi najjače stvari za naš kanal na ovom kompu. Tako da, Klaro, nadam se ti sviđa, uživaj ove poklone od svih nas. Hvala. Idemo dalje. Ok ljudi, to bi bilo sve za ovaj klip i zaista ništa od ovoga ne bi bilo moguće bez vas, tako da zaista hvala vam puno, kidamo kao i uvek Team Shine da reprezentujem, ja sam Ajcom naravno. A što se tiče ovog kompa i što se tiče svega ljudi, ovo je samo početak, tako da s ovim kompom čeka nas još bolji edit, još bolji content, i kao što sam rekao, ovo je samo početak, tako da obratite pažnju na stvari koje dolaze. I to bi bilo sve za ovaj klip, ako vam se svidjelo obavezno, izgrmite se tim lajkovima, basite subscribe, upalite notifikacije, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Da, u suštini ovaj poklon je stigao, tako da, čao, dobrodošli klip, kutija je iza kuk, flank strana. Da, idemo u video. Ali to nije sve, uz dobar komp. Da, nešto, pričam nešto.